Srećna nova godina! Dobrodošli nazad na moj kanal, ja sam Pivokosa, a vi ste kao i uvijek vi. Sada je prvi dan u 2020. godini. Kako ste? Jeste vi malo promukli i mamurni kao stara Pivokosa? Nadam se da jeste, jer to samo znači da ste se proveli kao i ja i moji drugari sinoć. Primetila sam u poslednje vrijeme na YouTube-u da je trend vlogmasa stigao u Srbiju. I onda gledam sve ove influencerke i beauty vlogerke i ostale kako snimaju vlogmas. Sestro, nekako mi nije jasno da postiš sredu i petak svaki, ceo uskršnji, ceo božićni post, a snimaš vlogmas koji se završava katoličkim božićem. Tako da sam pomislila kako ćemo malo da uortodoksimo taj trend. Spremni, snimamo vlogžić! To jest 7 dana do božića. Od 1. januara do 7. januara ćemo da kačimo u pravom vlogmas stilu po jedan video svaki dan. To vjerojatno baš neće biti vlogovi, ali koliko sam primijetila, nije poenta vlogmasa da budu kao samo vlogovi, nego generalno neki videi koji su tako malo božićni. Nemam pojma kuda će ovo da nas odvede, sad je tek 1. januar, ja sam i dalje mamuna, tako da mi mozak malo zombije radi. E sad, pošto moram dokačem 1. januara prvi vlogžić, snimala sam juče šta smo radili za doček. Neko zna šta je ovo, ako ne znate šta je ovo, to se zove mundir. To je testo koje se obavija oko plećke. I onda se plećka peče u njemu. I onda se ono tako natopi tom maščurom od nje. I onda se još malo, mama to malo zalije naravno. I onda se skine to testo i onda se plećka. I onda se plećka dopeče. Sad, ja ne znam tačnu funkciju tog testa, ali znam
tačan ukus tog testa. Koje je u isto vrijeme i masno, i hrskavo, i mekano. Znaš, kad je nešto i hrskavo, i mekano, i slano, i... Ako vam išta želim u 2020. godini, to je da svi koji niste probali mundir, probate mundir, a oni koji jesu, da ga probaju još jedan red. Znači, lebac u kom se peče plećka. Znaš, kad uzmeš hleb pa umačeš u ono onako masno što ostane od mesa, pa to je to samo na nekom petom nivou. Peku te usta koliko je slano, umireš koliko je masno i ne možeš da prestaneš da jedeš. I sad treba da nam dođu moji nećaci i brati Snajka, tako da ćemo malo se družimo sa njima. Počnemo da montiramo naš vlogžić dan 1, a sutra ćemo da smislimo što ćemo snimamo. Vratno će biti kao skroz različit tip videa, zato što sam nešto jako kreativno ovih dana. Što je to bilo? Uglavnom, vratno neće biti isti formati videa, a možda će biti ko zna gde će nas put odvesti. Puno polažemo nade u 2020. godinu, a vi ako imate ideje šta da stavimo u koji dan vlogžića, vi pišite u komentarima kao i uvek. Možete mi pisati i u DM, ali sam prestala da ga otvoram zato što mi ljudi šalju jako pogane poruke. I neću, ne volim. Zato što u isto vrijeme mi deca šalju kako, kao ste pravili kukije i onda ja tako otvorim sliku i ispadne nije dete koje je pravilo kukije. Nego nešto što nismo htjeli da vidim. Ako vam ne odgovaram više na DM-u, mislim na poruke i na Instagramu, to je zato što stvarno... Ne mogu, znači plaće mi se kad mi neko tako počne nešto, nemojte mi slati svoje piše u inbox, molim vas, eto u 2020. U 2020. svi pivokusi poželite manje piše u inboxu. I to je to, volite se i čuvajte se više nego ikad i ostanite zauvek debeli i...